upravo danas protiče drugi dan probnog završnog ispita. Danas je na redu matematika, juče je protekao maternji jezik. Pa moramo reći da smo imali određenih problema, ne samo mi, nego je to problem opšti, cele naše države. Ministarstvo je preduzelo određene mere, pošto je bilo poteškoća prosto tehničke prirode. I sinoć nam je stigao mail koji smo mi jutros prosledili i obezbedili da naši učenici to saznaju. Naime, da bi se omogućilo ravnomerno opterećenje sistema, sugeriše se organizacija testiranja u odnosu na period u kome će učenici pristupati ovoj platformi koja je predviđena za probni završni ispit. A što se tiče Vojvodine, znači naš termin je ujutru od 8 do 12 časova. Tako da smo sugerisali našim učenicima da u tom periodu pristupaju platformi i obave probni završni ispit. Što se tiče uspešnosti, juče je protekao test dobro. Deca su uglavnom zadovoljna kako su uradila. Današnji dan protiče sa malo poteškoćama. Matematika je u pitanju. Znate, deca se žale da im ipak fali živa reč nastavnika, ali ipak privašćemo i ovo kraju. I ipak su ovo neka nova iskustva, iskušenja koja su pred nama. Ostaće i anegdote zabeležene. Jedan učenik je čak završio kod komšije u dvorištu misleći da je tamo bolji internet, jer je bio uporan da završi test. Tako da ipak će ovo sve da, mislim da će imati nekakvog efekta na kraju. Ministarstvo prosvete i naša školska uprava Novi Sad potrudili su se da obezbede telefone i besplatan internet za sve učenike koji nisu imali obezbeđena ova tehnička sredstva, tako da ovaj prvi probni test proteći će ovako, a za drugi koji se planira kada se normalizuje situacija u našoj zemlji, svakako će biti lakše svima. Nastavljaju se testovi sutra. Ono što je još važno da kažem je što se tiče satnice, planirano je da je izrada testa planirana ujutru od 8 časova do 20. Međutim, zbog opterećenosti platforme kojoj učenici pristupaju, ministarstvo je produžilo rok, tako da testiranje traje do 21:30. Tako da učenici u tom periodu mogu da pristupaju platformi, s tim naravno što im je vreme ograničeno, testu mogu da pristupe samo jednom. I ono što je još interesantno, da je danas malo duži period kada učenici rade test, danas je 120 minuta, znači produženo je vreme zbog toga što između zadataka učenici čekaju dok ih sistem prosledi na sledeći zadatak, ne ide to tako brzo i pošto gube tu na vremenu, tako da im je period izrade testa produžen, tako da je i ta olakšica napravljena u interesu dece.